ovaj, normalno da ću biti s njim okej. Okay. Da pozdravim moju porodicu, moju majku, ovaj... Ajde, normalno ponašanje nije. Kad takav lik ide za mnom, to mi je retardirano. Ti si još to? Ne, pa sad kad. Tako da o tome vam pričam. Da, ne, nisam došao na to, on došao. Ma nek se ti živi zdrav, Mogu se sačekaš da ja prvo kažem pa da uđeš. Pa mislim sam došao sa ponovno pričaš u radio o meni. Ne pričam ja tebi, odgovorim se na pitanje i to je to. Ne mi ovaj, želim samo da pozdravim moju porodicu, sorry, što vam pozdravim tebi ovaj mentolog. Brendan je došao. Ja želim da pozdravim sve moje fanove na Instagramu i na Facebooku koji me podržavaju. I naravno da pozdravim mamu, tatu i sestru i naravno Johnny-a i Barbaru u Americi. I Barbara, čekaj me, jun mesec, eto stižem. Ja malo sam uši zapušena, idem da se ošišam. I to je to, drago mi da sam vidio i vas ove na radiju. Živo, Brendane, Tarzan, Tarzan, Čente, videli ste u njegovom stilu, samo peškir oko njega, pobegao je odmah Rozović. Mi idemo ovaj, na anketu, kako cenite pozivi u grad i očekujemo Minu da se pojavi ovdje u studiju. Minu Vrbaški, a mi pre toga idemo na naše sponzor drugog dela emisije. To su... Sponzori drugog dela naše emisije su Salon Vortex, Novi Sad, Petar Ravšina, broj 8. Vlasnice naše Milice Kemez, dalje menja...